Iznelo je obezbeđenje napolje, zadrugarka se opirala izbacivanju, morali da pozovu pojačanje. Sanja Grujić, aktuelna učesnica popularnog rijatija Zadruga 5, sedela je na sofi sa Stefanom Karićem i Mikijem Đuričićem, pa je iskoristila priliku da im ispriča šta se desilo u jednom klubu prilikom izlaska. Zamolit ćemo vas da napustite ovaj separe i ja sam rekla, možete me samo izneti, i došao jedan iz obezbeđenja i kaže, izađi. Ja kažem neću, možete me samo izneti i pozovi i kolegu. Započela je Sanja da prepričava anegdotu. I onda je on došao, jedan sa jedne, a drugi sa druge strane, ja im mahala ovako. Pokazivala je Sanja kako je to izgledalo. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.